Idemo na našu sledeću priču. Od 20. oktobra na sceni Omladinskog pozorišta Dadov izvode se najuspešnije studentske ostvarenja realizovana tokom prošle i ove školske godine. Nedelju studentskog teatra otvorila je opera Na uranku Stanislava Biničkog u režiji Darijana Mihajlovića, a u izvođenju studenata Fakulteta muzičkih umetnosti u Beogradu. A večeras publika će imati priliku da vidi predstavu Davida Memeta Oleana u režiji Ane Đorđević. Glavne uloge tumače naši gosti Dušan Matejić i Elisaveta Karadžić, glumci. Dobar dan. Dobar dan. Odnosno, dobro jutro. Dobro jutro. I dobro nam došli ove srede, evo, u oči premijere. Hvala što ste ustali ovako rano. Nije sve jedno, pretpostavljam, ceo dan. Jel spremno sve za večerašnju predstavu? Jeste. Zato kažem, uopšte nije lako, pošto mi smo prvi put izveli Oleanu 2. juna, kad je bila zapravo naša diplomska. Sad je ovo repriza prva i mi od 2. juna nju nismo igrali. Tako da smo nas dvoje noćas do pola četiri obnavljali. To je jutro do pola četiri, dobro, kad sam ja bila na radnom mestu. Mi smo spavali sat i po vremena i orni došli. Ma izdržat ćete vi to. Znate kako kažu, mladi ste i život je pred vama. Dobro, šalu na stranu. Ajmo malo da se fokusiramo na vaš rad. Je li saveta ova predstava o izvođenju studenata Fakulteta dramskih umetnosti, koji ste i vi završili, tek što ste diplomirali u klasi Vladimira Jeftovića i Srđana Karanovića, tako je, već igrate u nekoliko predstava koliko se mogla da čujem u Buhi, je li tako? Tako je. U Boškoj Buhi. To znači da je već prepoznat talent na samom početku karijere. Ja se iskreno nadam da da. U pripremi je predstava San letnje noći u režiji Đurđe Tešić. Premijera je 5. i 6. novembra. Biće na sceni i Bojan Stupica u JDP-u, zato što je pozorište Boško Buha trenutno u rekonstrukciji. Tako je. Ja bih spomenula i predstavu Šta je sobar video. Također se igra u Dadovu, to je naša klasna predstava, igra cela naša klasa, režira Srđan Karanović. I imamo 30. oktobra u Bitev teatru predstavu Kabare Harms u režiji Kristine Damjanović Opseni. Koliko vidim svoj video, igrate zajedno. Ceo život igramo zajedno. A vi ste Dušane diplomirali? Zajedno smo diplomirali. Zajedno ste i diplomirali, nevjerovatno. Ona je malo pre, zato što je dala sve ispite na vreme, a ja sam mesec dana pozna. Dobro, i kako vam u ovom trenutku izgledaju pozorišne daske na samom početku karijere? Za sad je dobro. Je li težak glumački život? Težak. Prilično, jel da? Težak, jeste. Nekako profesor nas je i upozoravao na to koliko je težak, ali nismo znali da je baš toliko težak. A dobro, nekako, ako ta ljubav postoji prema glumi, onda postoji način da se... A kod vas, očigledno, negde od najranijeg uzrasta, čini mi se, postoji ta ljubav. Jeste li vi Dadovci? Ne. Ne. Ja nisam, zato što nisam iz Beograda. Mi smo skoro cela klasa iz unutrašnjosti, tako da... E pa dobro, ali imate dodirnih tačaka prosto sa tim omladinskim pozorištem, u smislu koliko je dragoceno takvo iskustvo, koliko su dragocene takve pripreme za, recimo, budući glumački život, koliko je dobra otkočna daska za ovu profesiju. Ja mislim da su škole glume inače važne. Ako čak ti mladi ljudi kasnije ne odluče da se bave glumom, opet na neki način budu otvoreniji i spremni za bilo koji javni posao, a makar i za život, razviju kreativnost. Ali čini mi se ne bilo koje škole glume, već prosto one koje su profilisane poput Dadova i odakle su potekla najveća imena naše glumišta. Apsolutno, da. Mislim, važno je da škola glume bude kvalitetna na neki način. A stvarno Dadovu hvala i Vladanu Đurkoviću hvala, zato što eto, mi igramo Sobara tamo, predstavu Šta je sobar video, igraćemo Oleanu. I evo, preko sutra se igra isto u okviru ovog festivala studentskog. Igra se diplomska predstava naše kolege sa klase Bogdana Bogdanovića, o kojoj igramo on i ja, bez pogovora predstava. Tako da je Dado stvarno otvoren za sve te neke fakultetske... A sutra večer, kad smo već tu da najavimo sve, igra se predstava Art, Jasmina Reza, režirao je Vladan Đurković, igraju se naše klase Brankica Sebastijanović, Anica Stojadinović i Ivana Dudić. E, pa dobro. I isto bismo pozvali gledalce da sve tri predstave isprate. Naravno, u što većem broju da dođu. Kako je inače interesovanje mladih, s obzirom da je ovo nedelja studentskog teatra u Dadovu, kakav je odziv? Jesu zainteresovani mladi? Koliko je publike? Mislim, što se tiče Dadova, oni imaju neku svoju publiku, mi imamo neke svoje ljude koji dolaze da nas gledaju, koji prate naš rad. Tako da u svemu traži se mesto više kada se svi oni spoje. Da, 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 stvarno,
stvarno, evo recimo ta predstava koju igramo je skoro uvek puna. Prošli put je bilo... Bilo je neverovatno jer su došla deca na tu našu predstavu Šta je sobar video, uglavnom dolazi tako naše godište ili stariji prosto. Bio neki peti, šesti razred, mi nismo znali kako da igramo, je potpuno neke nove reakcije. Aha, to je drugačije iskustvo, što znači da niste pre tako mladom baš publikom igrali. Ja u Buhi igram Malog princa, već ne znam, skoro godinu dana. I sad kad smo igrali ovo predstavu u Dadovu, ja čujem reakcije pre početka predstavi kao, bože, da li ja igram Malog princa, jer svi nešto kliču, viču, potpuno neverovatno. Ali to je zanimljivo, prosto istražuje se publika i onda mi prilagođavamo igru i onda i nama zanimljivo da... Koliko u tom trenutku ima improvizacije na samoj sceni? Ima. Ima, jel da? Ali dobro, ovo je predstava koja dozvoljava improvizaciju, za razliku od Oleane koju ćemo igrati večeras, koja apsolutno ne dozvoljava improvizaciju. Šta je suština? O kakvoj predstavi je reč? Šta je Oleana? Oleana inače znači, predstavlja komunu neku, Norvešku, odnosno to je neki simbol za utopiju. Tako nekako. To je duo drama. To je duo drama Davida Memeta, to je psihološki realizam, govori o profesoru i studentkinji i to je jedno sat i 15 minuta, mi sedimo za katedrom, ona je tu, ja sam ovde i to toliko treba da se neko bude aktivan iznutra, što nam je pomogla dosta Ana Đorđević, rediteljka. I nekako publika je tu oko nas, sve je nekako intimno, da kažem filmski. Ali to nije za onaj najmlađi uzrast dece. Ne, ne, ne. Zato što je to jedna filozofska drama koja kritikuje sistem, društvo i školstvo. I mislimo da je onda... Aktuelna tema. Vrlo, vrlo aktuelna tema. Samo nisam ti rekao, imamo poziv. Dogovorite se vam, ja ću da izađem. Imamo poziv, da idemo na filozofski fakultet, na političke nauke isto. Da gostujemo za predstavu. Jer je stvarno ljudima zanimljivo koji su gledali. Pogotovo što je tema aktuelna. Zapravo kroz tri čina razvije se njihov odnos. Krene iz toga da ona dođe da se žali za ocenu, da bi ga u drugom činu tužila za nesavestan rad. Na kraju se dođe do neke tužbe za seksualno uznemiravanje. Jeste pozvali ministra da bude u publici? Nismo. Ali bit će prilike. Sad je zauzet verovatno nekim drugim poslovima. Tako da sačekamo da se malo splasne. Dobro, ili ima još ulaznica sa obzirom da je večeras premijera? Ima. Ima. Bići ih na blagajni Dadova. Mi smo doneli dva puta po dve karte za vaše gledalce. Za naše gledalce koji će se javiti na 377-8390. Od ovog trenutka imate vremena do 5 do 8 do kraja jutarnjeg programa da se javite. Karte će biti na blagajni Dadova, tako da treba samo da... Čekaju ih na blagajni Dadova. Dođite malo pred početak večerašnje predstave, odnosno premijere i da uživate u ulogama. Je li bilo teško izboriti se za glavne uloge? Pa, zato što je duo drama, onda nije. Sami smo birali... Ne, ne, da baš izbor padne na vas, na to misle. Nama je profesor Vlada Jeftović predložio da radimo taj tekst. Mi smo pogledali tekst i kao nije nam se baš dopao na prvo čitanje. Jel da? Zato što je... Dosta treba da se uđe u suštinu teksta da bi se tekst shvatio. I tek kad smo počeli da radimo, kad smo videli... Pa čim je psihološka drama. Pa jesu. Koliko zapravo tekst... Ima težinu. Koliko mogućnosti pruža za jednog mladog glumca da pokaže sve što zna, onda smo bili oduševljeni i shvatili da je to zapravo i bio pravi izbor za nas dvoje. Vi jeste pravi izbor. Družit ćemo se mi još. Kako ja vidim. Hvala vam mnogo. Hvala vam. Hvala što ste izdvojili vreme i ustali ovako rano da dođete jer je ceo dan pred vama večeras premijera. Naravno, pratimo vaš rad, a vi ste dobrodošli uvek ovde. Hvala vam puno. S obzirom da je Happy televizija promoviše mlade, talentovane ljude u ovoj zemlji. A mi...